Dobro večer, dame i gospođe. Večerašnja tema je Patrijarh Porfirije, Srpska pravoslavna crkva, politika, Putin, Rusija i tako dalje. Kao što svi znamo, Patrijarh Srpski gospodin Porfirije je posjetio u Rusiji, odnosno u Moskvi, tako, Patrijarh Vladimira Putina i tu mu iznao neke određene probleme u Srbiji, za koje Putin tako kao beg i ne zna, donao mu je jaje za Uskrs i tako dalje. I što se mene tiče, to je lep gest, lepo je vidjeti dve pravoslavne države koje sarađuju, s tim što ne vidim zašto se prvo nije sastao sa patrijarhom u Moskvi, ali šta god. Uglavnom, s obzirom da je to sve prožeto tako politikom, nažalost, po mom mišljenju, ovako je moralo da bude, dakle, svetovni vladar sa duhovnim vladarom. Pa da vidimo odmah kako je to sve teklo. Dakle, ovo je isačak iz njihovog relativno kratkog sastanka. Da vidimo šta je naš patrijarh, srpski gospodin Porfirije, rekao na ruskom i svaka mu čast na tome. Говорил, надо нам, сербам, как говорил? Говорит, что наша маленькая лодка, плавая на беспокойном море, должна быть всегда привязана за великий русский корабль. Сербский народ смотрит на русский народ как один. И иногда может быть, что надежда большая у сербов, надежда зависит больше от России, русской политики, чем от сербской. Может быть, что это парадокс. Мое желание и большинства нашей церкви есть, что в перспективе, если будет новое разделение геополитическое, чтобы были близко в этом русском окружении. Вы знаете, мире, да? В русском мире. В русском мире, да. У нас тоже в этих днях есть революция, как называется? Цветная. Цветная революция. Вы это знаете, и надеюсь, что это искушение мы победим, как бы сказали, потому что мы знаем и чувствуем, что центры силы с Запада хочет развивать идентитет српского народа и культуру. Da, dakle, i u tom videu smo videli, dakle, našeg patrijarha koji se bavi malo previše politikom, a pritom, dakle, apsolutno mi sad nije namera da ulazim u to da li je revolucija ili nije, da polemišemo o tome, da li treba ovo ili ono, da li je u pravu, da li nije i tako dalje. Ono što je meni zapalo za oko, to su dve stvari, dakle, zašto patrijarh ovo radi i, naravno, nažalost, veoma negativni komentari od strane, pre svega, srpskog naroda ka njemu. Zašto me je to malo, da kažem, potreslo, ajde da se tako izrazim. S jedne strane, jedno što ću reći jeste da ja patrijarha poštujem kakav god daje. On je na čelu naše crkve, on je tu izabran i Bogom je dan u skladu sa situacijom. Isto kao vlast. Dakle, ova vlast je nus pojava našeg društva. Nus pojava trećine nepismenih i jednim delom onih u toj trećini koji moraju da glasuju jer su ucenjeni, i one 2/3 tobože kobajagi apolitičnih, nemam vremena, mrzi me, ja se time ne bavim, onda kad je njihovo dupe da izvine tu procepu, onda se prvi žale i svi su drugi krivi, samo oni nisu. Dakle, ova naša vlast je kao što nus pojava našeg društva. Vučić, Martinović, Vulin, Gulin, Žolak, Molak, oni su samo nus pojava nas kao društva. Ništa više. Dakle, prljavi toaleti nisu prljavi zbog toga što nema ko da ih čisti, već zato što narod ne zna gde sere. I namjerno ih prlja. Hoćete vidite nečiju kulturu, uđite u WC, ali javni. I vidjet ćete o čemu se radi. Isto iz ovo. Dakle, ja patrijarha poštujem, imam svoje mišljenje o njemu, a ne želim da osuđujem. Jer sam ja pre svega pravoslavac i trudim se da ne osuđujem. Prisilne misli u glavi ne mogu uvijek da kontrolišem, ali je bitno u krajnjoj liniji dela čine čoveka. Jako mi je žao kada vidim da mnogo ljudi osuđuje patrijarha, priča svašta, naziva ga pogrdnim imenima i tako dalje. Ti ljudi pre svega pljuju na crkvu, na svoje pretke, na tradiciju koja nas je dovela i zbog koje smo živi danas tu gdje smo. Jedino mogu da kažem, slažem se, dakle, patrijarh ne bi trebalo da se bavi tim stvarima. Patrijarhu je mesto uz narod, da edukuje narod, da ga privuče crkvi i da bude uz njega,
Ukoliko se i desi neka glupost, a dešavala se i dešavaće se, on je tu da ih smiri. Ja nisam jedan put video da je patrijarh izašao u narod. I jako mi je zbog toga žao. Jer ja kao pravoslavac se trudim da ljude oko mene, da s njima razgovaram, da im pomognem, da ih polako edukujem na neki način u veri, ako vidim da možda krivo znaju ili možda jednostavno mrze crkvu i religiju ili Boga iz nekog razloga, želim da pomognem, jer mi smo svi manje više misionari svoje vere. Ali mi je jako žao što to patrijarh, po mom mišljenju, ne radi onako kako bi trebalo, ili kao što su radili neki patrijarsi pre njega. Ali kao što rekoh, ja ga poštujem. Da li ga cenim ili ne, to je moja stvar. Da li su neke stvari očigledne, koga on kopira, koga stavlja, ko sa njim priča, koga muva levo desno, to je već, da kažemo, Božja stvar. A ono što hoću da kažem, nemojmo da osuđujemo ovakve stvari. Dakle, sve to se dešava jer mi nismo dovoljno dobri. To je pod broj 1. Pod broj 2. Bog je rekao, svako ko nema greha, neka baci kamen. I kamen niko baciti neće. Što naravno ne znači da treba da ćutimo na nepravdu, da treba da ćutimo na, ne daj Bože, ako neko bude napadnut, silovan ili slično, daleko od toga. Hoću samo da kažem, za poznatstvo navoda trivialne stvari kao što su ove, ljudi ne bi trebalo toliko da se bave time. Bilo bi nam pametnije da se bavimo obrazovanjem, porodicom, edukacijom dece, mladih i tako dalje, da ne idu odavde. Mnogi roditelji svesno govore svoje deci, ima sine, ćero, samo ti beži odavde. Samo ti idi, Nemačka, Austrija, Švajcarska, Amerika, Australija, ma samo ti idi, vidiš ovde nema ništa. Znači stvarate detetu mentalitet žrtve. Aha, znači meni neko duguje, moram da bežim da bih ih dobio. Slažem se da jeste u nekim aspektima bolje u drugim državama. U Srbiji nije najgore, imate Afriku, Južnu Ameriku, delove Azije koji su katastrofa. I toga moramo da budemo svesni. Ali bolje bi bilo da se bavimo time, da sutra roditelji ne kukaju kad deca dođu na 5 dana odmora, po znacima navoda, u njihovu rodnu kuću. I slično. Bolje da se bavimo time, da se bavimo političkom edukacijom, osnovnom, ekonomskom edukacijom, osnovnom, pa da sutra kada dođe neki nepismeni ministar i kaže kako je naš rast najveći u Evropi, što jeste istina, ali isto tako ljudi bi trebalo da znaju da najveći rast nije jednako najrazvijenija. Primjera radi, ako imate Nemačku koja ima rast 3% godišnje, a imate Nigeriju koja raste, recimo, desi se neka velika investicija ili počne se razvija jedan deo grada ili šta god, a dakle Nemačka 3% razvitka, a Nigerija 30%, to ne znači da je Nigerija razvijenija od Nemačke, niti da je bolja od Nemačke, jer 3% Nemačke je 4 Nigerije cele. Otprilike gore dole, ko se bavi statistikom mnogo bolje od mene zna. To me sad trenutno ne interesuje, bitno da plastično skapirate. Onda, ne može nepismeni ministar da levati građane kako hoće i da ubira jeftine glasove. Mi smo ovde da jesmo ne zbog toga što je patrijarh ovakav ili onakav, ili zbog toga što je predsednik, premijer, ministarka, nije važno ovakav, onakav. Mi smo tu zato što gledamo samo sebe, što smo bezobrazni, sebični, nemoralni. Kada se to bude ispravilo, krenut će nam, ne samo nama, bilo kom društvu na ovom svetu. Isto kao sa porodicom, kad se svi drže zajedno i kad ima sloge, niko im ništa ne može. Čim krene individualizam, to vidimo sa ovom šuntovom kobjagi, Mickey Mouse što kaže Miroljub, opozicijom. Kao zajedno, ali čim treba nešto da se dobije, pa neću. To nije zajedništvo, puklo ko zvečka uvek i gospodin na vlasti kaže ja sam najbolji svih vremena. S punim pravom, trenutno jeste. Tako da, prvo gledajte u svoje dvorište, onda u tuđe. Nemojte da osuđujete, već delajte. Kada budemo delali, posle nekog vremena bit će rezultata. Volite se, čuvajte se i pokušajte manje da sudite.